Dobro večer, drugari, dobrodošli u moj kanal, poštovanje, kako ste, što radite, nadam se da ste dobro. Nešto novo na mom kanalu, genijalni potezi, gde se žrtvuju figure kako bi se pobedila partija. Da kažemo, nastala je ova pozicija, gde na potezu beli igra i dobija. Lovac F6, genijalni potez, beli žrtvuje figuru kako bi pobedio partiju. Ako pojede, sledi dama G5 mat. Ako, da kažemo, se pomeri, sledi dama D8, šah, mat, good game, sir, pozdrav.